Zdravo, ja sam Jelena i danas pričamo o cringe parovima, ali pre svega, verovatno znate da je sutra Dan zaljubljenih, Sveti Trifun, kako god, tako da u saradnji sa My Case maskicama imam da vam obezbedim kod koji glasi LOVE20, znači ako kupite dve maskice dobijete 20% popusta, tako da mislim da bi to bio realno ok poklon za vašu lepšu, jaču polovinu, šta god. Također i ja sam dobila dve maskice, ovo je puk kao što vidite zato što obožavam se. A ovo mi je nekako baš fora zato što bukvalno ispadne kao chat i piše I love you, nekako mi baš u temi ovog klipa, tako da ne znam da vam se sviđaju, meni se sviđaju. I ja sam odlučila da napravim jednu maskicu za Coneta, tako da sad ćete da vidite kako ja to dizajniram. Ok, znači prvo izaberemo uređaj i onda izaberemo od kog materijala želimo da nam bude maska. Ja sam izabrala ovaj prvi. I dalje fotografiju, možete ubaciti svoju fotografiju, ali ja mislim da bih radije našla neku odavde, zato što su mi sve tako slatke i moram naći neku koja bi se njemu svidela. Evo, našla sam savršenu sliku za njega. Ok, ja mislim da je maska baš za Coneta, zato što je to bukvalno njegov moto just do it later. Jeste on mnogo vredan, ali verujte mi, zna biti nekad s njim komplikovano. Ok, meni se sviđa taj dizajn, tako ću ga sačuvati. Samo idete dodaj u korpu količina 1 i potvrdi. Evo to, znači naš dizajn je sačuvan. Kažem opet, imate onaj popust, ako izaberete dve maskice dobijete 20% popusta, ali eto, ja ću ovu za Coneta i samo idete na plaćanje i to je to, jako je lako. Poručivanje je prelako, bukvalno samo dizajnirate svoju maskicu, izaberete model telefona i samo ukucate vašu adresu i to je to. Ok, i sad se vraćamo na klip. Sorry što sam ovako sa... Inače, vam se sviđa moja majica, vidjeli ste verovatno, ali ja to obukla sam i sad zašto sam se vratila iz teretane. I tipa smrdim, šalim se da smrdim, kupala sam, sad moram da perem kosu, tako da... Znači, inače ne volim te parove što imaju potrebu da se pred svima tako... Želim to da gledam. Želim da zaštitim svoje očne jabučice od toga. A sunčane naočare ne pomažu, one samo štite od UV zračenja. A ovo mi je gore. Jo bože, vidi ih, ovaj hit, ja ne mogu, ja ne znam kom je smešni. A vidi njega, jo, koga je šišao. Onako da smo stavili šerpu na glavu i onako samo s tim da kogod šiša, dosta loše šiša. A paziš da se ozbiljio, a ona je tipa, izvucite me odavde, želim da umrem. Ova devojka mi liči na tortu, ja sam tako kao mala imala one torte gde uglavite barbiku, tipa normalna torta i onda kao i bude njena haljina. Ovo je od šlaga, šta ja znam. Patriote na nivou. Zamislite da ovo obučete u Srbiji, pa ja mislim da bi nas neko savatao. Ne mogu ga pričam za braću, Bosance, Hrvate i ostale, ali kod nas znam da ne bi dobro prošlo. Ne, zašto to radi? Volim te, znam. Znači, bilo bi iskreno gore da je pisalo I love you too, ali je ovo dosta loše. Tipa, čemu to ajde dobro, bolje da je ovdje gde se ništa ne vidi nego da je na ruci, ne daj Bože, ili na nekom drugom vidljivom delu tijela, ali očino. Ja sam inače kada sam se ugrizla za usno, tipa pojavili se ciste šta god i uglavnom morali su da mi iskidaju i kad su ušivali bukvalno izgledalo kao tetovaža. Taj konac, šta je to bilo? Meni je ovo hit, iskreno ja bi ovo radila. To ne, ali ozbiljno, znači strašno. Kako je slatko, vidite sve začava. Želim svakog zeca sa te slike. Obožavam glodare, imala sam morsko prase, bukvalno ih obožavam. Kako su slatki. Brate, fuj, ko viršle neke, zagorele viršle, vidi njega, joj, jadan. I sad stvarno ne znam da li je gore da izgledaš kao limenko ovde ili kao ona. Znači, stvarno ne znam. Ali našli su se svakako. Koja fora, vidi, baka i deka carevi, ja ne mogu. Strašno. I ja bi ovo radila. Ja ne znam ko će sa mnom završiti, ali taj jadnik mora se pripremi na ovako nešto. Još bolje ovako nešto, ovo više liče nešto bi ja uradila, vidite kako su dobri, nadam se da su osvojili nešto. Dobra mi baba, ali daj da mi dominira, gledaj ga, brate, s tim čekićem, šta je to, ne znam, brutalno, bruka. Ja ne mogu ovo, Nikola Dž, mama i tata Nikola Dž, mama Dž i tata Dž, ja ne mogu. Ne znam kako je Nikola Dž proizišao iz ovo dvoje, ali ja ne znam šta je ovo, pazi, ili ovo žena, ili ovo muško, ne znam. Žensko je. Ja sam prvo mislila s ovo gej par, ali vidite, znači meni njihov, znači ja ne znam, ja bi ovo uramila. Stvarno bih uramila, jednako mi je prazan zid, ovdje bi uramila jednu takvu sliku, kako je brutalna. Joj ne, ovo,
Mislim da sam najviše iskrinčovala za ovu, dobro za onu prvu, ne, za ovu pa za onu prvu, vidite, znate šta, ja stvarno znam likove koji bi ozbiljno ovo uradili, tako se slikaju nekako kao umetnički, onako budu kao, trude se budu ozbiljni na slikama, šta ja znam, i ovako nešto prizaći, ali bukvalno tako nešto ne kontam. Ne znam da li mi je fashion gori, make-up ili izraz lica. Ili to što su stavili dve glave ovako jedno pored druge. Mada mislim da mi njen make-up pobedio od svega, tačno se vidi da im nešto fali u glavi. Ali ono, svaka krpa nađe zakrpu, tako da podržavam. Joj, cringe-em. U stvari nije mi ni ona tako loša, on mi je loš, brate, gledaj ga onako, tako ponosan, zamišljen, misteriozan, šta ja znam, ona s devojka nasmjela, šta će jadna, vidi, ono, nema kuda, tako je obuhvatio, ne zna ni ona šta će. Još veće cringe. Znači, užasno, ovdje su mi oboje toliko loši. Ona kao prvo, zašto se unosiš dečku u facu, očigledno, tako ja kada mi se ne pozdravlja s nekim, bukvalno kao nemoj. Ali, zašto se vidi kako se nabila, brate, ono nosi se spljuštio. A on, šta, on kao previše sam cool da bi se nasmija, vidi se će se nasmeje, kao ispućio tako usne, što su mu vjerojatno male usne, ali ono mora da ih... I ja imam malo usta, ali se naslikam ovako. Devojke, da li biste ovo radila za vašeg muškarca? Pa pazi da mi iz oka ispod ne bi ovo radila. Nema šanse, kao prvo, nije nek napotan, kao drugo. Šta treba tu da ti stoji? Znači, nečija glavetina, pazi, pa svoje dete ne bi tu istetovirala. Mada nju očigledno nije mnogo stalac, čim ima ono tetovažu i na obrvi i na drugom ramenu, šta je to, ne znam. Gospoda Paradise, znači, meni je žao ovih devojaka, ja je se iskreno ne bih slikala s njim, vidi, znači, bukvalno oči, ne znam na koju foru su pristale da budu u slici. I'm her, I'm his, ne, dečak, devojčica, ne. Još i Sword Art Online, znači vidi se da su vija, mada iskreno da ne vidim ovog Kirita i Asunu, stvarno bih znala da su vijabuji, znači vidim se u faci, onako proizilazim iz oči u vijabu. On mi je gori zato što I'm her, ja sam ona. Tako da, kao prvo ta gramatička greška mi se mnogo ne sviđa. Ne kažem da su trebali da uzmu veće majice, njemu još je okej, ona je trebala veću majicu da uzmu. Joj, koliko boli, znači... Fora kod ovoga što ove dve puzle, kao što piše u komentaru, nikad ne mogu da se uklope. Da li ljudi razmišljaju kad odu da se istetoviraju? Da li oni tipa daju svoju skicu ili kažu samo je to i to radi i ovaj uradi. Ja iskreno ne bi nikom verovala da mi uradi neko tetovažu, da nemam prethodno ono dobro rasrećenu skicu. Cijeni bebo, znam da ne voliš kada nemam majicu dok ti nisi tu, ali izgledam prokleto dobro. Ali bukvalno, zašto moraš postaviti ovu sliku? Ne izgledaš brutalno, izgledaš normalno, razumeš, ono sada da je ne znam, a i pazi, i da je ne znam nija koliko napucan. Iskreno, znači, nema izgovor da postavi ovakvu sliku. Joj, meni je nje tako žao sada. Sad misli ovo ti venčanje. Ne, znate šta, ima onih sajtova gde bukvalno naručiš mladu iz Rusije. Ja sam 100% sigurna da je ovo to. Kao prvo zato što devojke izgleda skroz, mada i ona ima nečiju facu na nozi, možda i ona prsla. Iskreno, možda i ona prsla. Zaboravite, htjela sam vam kažem kako izgleda normalno, ali zaboravite na to. Ovdje su istetovirali svoja imena i piše srećan jedan mesec. Jedan mesec. Imala sam modrice koje traju duže od jednog meseca. Jedan semestar ne traje jedan mesec. Ali tetovaža zato traje zauvek. Brenda, ovaj je istetovirao ženino ili devojčino šta god ime posred leđa i šta ovdje piše. Ovo su bukvalno sve je Brenda, samo drugim fontom. Ali ovo em što nije lepo. Em što, čemu to, razumeš, zamisli raskineš sa Brendom. Šta ćeš onda ako nema Brende? Moja ljubav i ja nazvao sam je Ninten. Ranije se družila sa mojim bratom, ali sad samo moja. Ovo nije ni smiješno, mislim jesno smiješno i užasno je cringe jako. Ali znate da ima onih ljudi koji imaju bolest tipa da ih privlače objekti, bukvalno ovo na primer, ili tipa moj branac šta god, ono, tako da to je stvarno bolesno i osjećam se loše ako se smejemo ovom dečku, tako da neću komentarisati, jesam iskrinđovala, neću da lažem, ali da. Ja se nadam da sam vas svidao ovaj klip, ako jeste ne zaboravite da ga lajkujete, ga šerujte, sabojte na moj kanal Totemija i da, pogledajte My Case maskice i da, mislim da sad ćemo klip.